Welcome to Train Set, Good Game Set. Dobro, treba je uvijek Good Game Set i to je to. Dobro, čekaj, stani, neko traži kraljevoj. Čekaj, stani, neko traži kraljevoj. Ajde, igramo kraljevo, nismo igrali kraljevo davno. Da li ćeš prijatelj bude kraljevenika? Ho je de. H-O-E. E, je došlo na kanal 10, neče kako se treći. Dobro, kraljevenika. Treba je dalje, uvijek zemlja će treba je dalje. Čekaj, stani, kraljevenika. U varijanta 4 pešaka. Ovdje će prijatelju da zagrmi mnogo brzo, dobro? Ako pojede sa magrinjem, visi tu, ako pojede sa pešakom A6, dobro, to smo se složili. I što sad? Baciš u djubre, prijatelj, odmah baciš u djubre, previdu si pešaka na E4, dobro? Dođi kod Dekija, vodit će te Deki na more, u lepo je. Kajzin je došao na kanal, desi moj dobri zemljače, kako si, šta radiš, nema te da staratiš. Čekaj, stani prijatelju, da ne možeš da mrdneš, što se kaže. Prijatelji, što da baciš u kantu? Prijatelju, gde ćeš ti sa magarinjem? Dobro, Markon je došao na kanal, Giga 93 je došao na kanal. Dobro večer, pesmo, zapevaj se sada, pesma koje ljude traži. Čekaj, stani to pa ovde, dobro? I šta sad? Sad ću vati za tekvu. Prijatelju, ne možeš da sa magarinjem. Prijatelju, Good Gamester, ne možeš da sa magarinjem. A zašto da diše? Čekaj, stani, a zašto da diše? Prijatelju, ne možeš da sa magarinjem. Imaš pešaka manje, plus magarinje manje. Plus, prijatelji, magrinje manje, B, to, pardon, je došao kanal 10 ljemljače. A dobro, prijatelji, ja ću da pojedem ovdje, pa makar sve izgorelo. Prijatelji, ja ću ovdje da pojedem, pa makar sve izgorelo. I ovdje također, dobro? Teki što mislim nešto u elementu, jer zato, da. Pa mnogo njih je reklo, ti si ovakav, ti si onakav. A rekli su, da od mene ništa biti neće. Šta pije kafana, ja plaćam za sve, postao sam neko, igram sudbine. Mnogo njih je reklo, ti si ovakav, ti si onakav, ništa neće bude od tebe, ali dobro, bit će valje jednog dana. Jednoga dana žalit će mnogi, što me više nema, ostaće pesma i uspomena na jednog bojema. Dođi kod neke, prijatelju, baci tu kantu, prijatelju. Prijatelju, baci tu kantu, bolje su vati za trofaznu žicu nego za šah. Prijatelju, prijatelju moj, bolje da su vati za trofaznu žicu nego za šah. Iskreno, čekaj, pojedem i ove. Mogao sam igrati futbol u Realu, a ja sam završio na YouTube kanalu. E, moj DNA, tako se kaže, e, moj DNA. Mogao sam igrati futbol u Realu, a ja sam završio na YouTube kanalu. E, moj DNA, i poljem i ovog sunce ti poljubim. O, brate, težak čovjek za saradnju, sunce ti poljubim. Čekaj, stani da račistimo prvo celo tablo za početak, pa da se dogovorimo za dalje. Prijatelji, daj da račistimo celo tablo za početak. Što se kaže, pa da se dogovorimo za dalje. Nevjerovatan čovjek, sunce ti poljubim, nevjerovatan čovjek. Čekaj, stani ovdje, dobro? Jedi, deni, nema da si gledan, jorgije i tako dalje su došli, kada desi, znači. I šta sad? Čekaj, stani, prijatelj, jo, ću da pojedem, dobro? Šta ti kažeš, znači, šta ti kažeš? Pivo, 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 šak će da mi daš, je. Izvini, nisam vidio, je. Izvini, nisam vidio, nek mi nosić po crveni, nek mi nosić po zemlji. Good game sad, good game, baci tu kantu, prijatelju, baci tu kantu ko čovjek, baci tu kantu i časno. E, moji prijatelji, e, moji prijatelji. Bolje da se vatio za trofaznu žicu nego za zmaja, sad ćete vidimo to. Ovo se predio nekim zemljama, ne igraš više, ne zemljače, promenio sam malo, dobro. Opet igraš sa ovakvim i ovakvim. Dobro, sicilijanska vrna, ajde prijatelju, ću zmaja. Ajde, prijatelj, uđi uz Maja da zapalimo tablo. Ajde, prijatelj, uđi uz Maja, molim te da zapalimo tablo. Ajde, G6, odigri G6. Samo G6 odigri, molim te. Da se dogovorimo, što se kaže. Dobro, sicilijanska odbrana varijanta. Sozina, dobro. Što, pomala promjena, zemljače. Promjena, prijatelju. Promjene. Moram malo da promjenim. Čekaj, stani. Čuo, sad ću zapalimo tablo, prijatelj. Čekaj, stani, prijatelj, sad ću zapalim tablo. Čekaj, stani prijatelju, rock'n'roll za kućni savjet, veliko rolovano. Daj mi konobar, veliko rolovano. H4 je. Prijatelju, aj zapalimo tablet. E, sad je vreme da se zapali tablet. Vidi ovo je. Ovoj se mene ne boji, bret. Ko se boji, vuka još, tri za groš. Čekaj, stani G5 i G6. Če prijatelju, bude ovdje prava linija. Prijatelju, G5, G6, ja pričam prava linija, ali izgleda ne vredi pričati. Prijatelj, ja pričam prava linija, ali ovdje izgleda stvarno ne vredi pričati. G6, ajde. Kući. Idemo kući na kokice, zemljače. Kokice. Navali narode, prijatelj. Čim gurnem G6. Pazi.
Znači, ovde će da zagrmi, brate. Veruj mi, samo kažeš kući, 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 kući. Pazi, G6 i H6, brate, da prođem. F5, sunce ti podivim. F5, sunce ti podivim, F5 je. Prijatelju, ma zapali tablo, brate. U normalnim zemljama ovo se vodi na more. Pazi, H6, G6, ma zapali tablo, brate. Ma ne reagujem, jednostavno ne reagujem, brate. Jednostavno ne reagujem. Tako je, prijatelju. Hajde što ja ne reagujem, nego što ti ne reaguješ. E, moj prijatelju, ajde što ja ne reagujem, sunce ti poljevim, to mogu da razumem, ali što ti ne reaguješ, jed, e, to mene ne zanima, jed. Zašto ti, prijatelju, ne reaguješ, to mene zanima, jed. I šta sad? Ništa. Što bi rekao naš narod, ništa. Prođe čovjek, ket, i tako da, a što ga ne matiraš? A što da ga ne matiram? A zašto da ga matiram? Prijatelju, vodit ću te na more. Prijatelje, ne znam da sam ti pričao, kad dovatim to puca, sunce ti bolje, kad dovatim to puca, i sad ću vati za tekve. Tikvice, tikvice, navali narode, čekaj stani, prijatelju, jedina figura koju ti branim kralja, lovacnik G7. Dajde ga promenimo, sunce mu nepromijenjeno. Au brate mini, čekaj da ti svirnem jedan pa da se dogovorim. Jo, prođi sa mnom kroz crveno, au brate moj rođeni. Sad je samo pitanje, gdje da ti svirnem jedan i to je to. Prijatelju, gdje da ti svirnem jedan kako me Bog dao? Ajde odavde jedan. Izvini, mogu odavde da ti svirnem jedan kako me Bog dao, pa da se dogovorimo. Šta ti je, prijatelj? Prijatelju moj, vodit ću te na more. A što da te ne vodim na more? Da si zemljačom i dobri. Tako je, prijatelj. I šta sad? Nikom ništa. Nikom ništa. Damisa, pojedem, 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 pojedem. Nikom ništa. Tu, neko te zove. Au, brate, mili, sad se uvati za tikve dene. Tu, pojedeš tu, šah, tu. Čekaj, stani, prijatelj, ove će ostanem. Daću ti magarinje, prijatelju. Hoću šah tu i mat ovdje. Dobro, deki kumi, ruši kući, ja mu dao tvoj broj, rekao, on je doktor za montažu, demontažne radove. A što si ti dao moj broj telefona? A što si, prijatelju, dao moj broj telefona? Prijatelju, što si dao ti moj broj telefona? Dođi mi, prijatelju moj, neće tebi reći ništa, veruj mi. Veruj ti, dekiju. Au, brate, mili, vidi ovu poziciju. Prijatelju, jedno da ti kažem, bolje da si se uvatio za trofalnu žicu, sunce ti poljevim. Vidi ovo, brate. I na kraju, nikom ništa. I na kraju, sunce ti poljevim, nikom ništa. Čekaj da mu svirnem jedan pa da se dogovorimo. Čekaj, stani, prijatelju, da ti ja svirnem jedan pa da se dogovorimo. Jedan da se dogovorimo, dobro, i šah ovde, šah ovde, šah ovde. Pojedem, pojedem, pojedem i pojedem damu, ali tako? I nikom ništa, tako. Pojedemo i dojde, ba, uzet ću mu damu i šta me brigajte. Nek mi nosić po crveni, nek mi nosić po zeleni, pojedem damu pa igramo dalje. Pojedem, prijatelju, damisu pa igramo dalje. I šta sad? I šta sad, prijatelju? Čekaj, stani, prijatelju, ovde jedan, da idemo svirnemo jedan. Daj, prijatelju, da mu svirnemo, čekaj da ne pobegnem, dobro? Aleksa je došao, kao, gde si zemljače? Pretim ovde neku damu da izvedem, prijatelju, a? Oći ta dama da izađe na vrat. Treba mi za novine, prijatelju. Oći ta dama da izađe na vrat. Dobro, neće još uvek, ali sad će, nemoj da briniš. Ništa ne brini, ja ću te čekati. Šak ti je, prijatelju, uvek jednog ću u kafani. Uvek, prijatelj, jednog ću u kafani. Čekaj, stani, pojede nešto. Čekaj, stani, vidiš da sam propao. Vidiš da sam propao. Molim? Čekaj, stani, prijatelj, još jedno odavde. Čekaj, stani, prijatelj, još jedan odavde, još jedan odavde, dobro, sad igraš, sad opet igraš, znaš kako se kaže, jedan ja, jedan ti, gricko, još jedan gricko i jedan micko, i šta sad, koliko šaka više treba da imam da bi dobio partiju, pa jedno 30, sunce ti poljevim, jedno 30, i šta sad, nikom ništa, što bi rekao naš narod, ume samo da se dere, što bi rekao naš narod, ume samo da se dere, a, ubrati mene, prijatelju, good game, sir. Prijatelju, good game, sir, ne smiješ da pojedeš šah i pojedem tapa, dobro? I šta sad? I šta sad? Ništa. Mali i tako dalje, blur i tako dalje, došao na 10, neče. Prijatelju, ja ću da ćušnem ovo ovde, izađi me na vrata, ti vidiš šta ćeš. Izađi na 5 minuta. Prijatelju, prijatelju, ja ti svirnem jedan. Prijatelju, ja ti svirnem jedan pa da se dogovorimo. Visiš ovde, prijatelju. Prijatelju, visiš ovde. I šta sad? Ništa, opet ništa. A pojedem jedan. Aj, prijatelj, da pojedem. Dama i 4 pešaka za 2 topa. Zanimljivo je. Vrlo zanimljivo je. To je svirko jedan. Ajde, jedan svirko je. Čekaj, stani da priđem. Ovde sam. Ovde sam. Čuti, ovde sam. Čuti, ovde sam. Čekaj, stani, prijatelj, odavde jedan.
čak i prijatelj odavde jedan jec. Vrlo je bitno dati čoveku šah jec. Vrlo je bitno dati čoveku šah, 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 good game.